Nova školska godina je počela, a mnogo toga je ostalo nejasno. Učenici su dobili besplatne udžbenike. Mi smo u goste doveli Gordanu Knežević-Orlić, predsjednicu izdavačke kuće Kelt, to je direktorku izdavačke kuće Kelt, i ona će nam pojasniti neke stvari. Dobro jutro i dobro nam došli u naš jutarnji program. Dobro jutro. Kako ste? Hvala, želim da vam poželim dobro jutro i lep dan današnji. Izdavačka kuća Klet. Klet, izvinite. Nije problem. Ove godine imamo neke novosti u izvođenju projekta besplatnih udžbenika. Ono što verovatno najviše interesuje djecu i roditelja, to su, pretpostavljam, i saznali da su udžbenici svi u školama, dakle isporučeni su, i saznani su da deca moraju da čuvaju, odnosno ne smeju aktivno da rade sa udžbenikom, već na kraju godine moraju da ga vrate. Šta to znači? Da li to znači da dete neće moći da podvlači ono najvažnije gradivo zapravo koji su svi radili? Upravo to. Nažalost, tu je bilo velika polemika i ove godine ovako, vidjet ćemo kako će biti sljedeće godine, ali to je jedna katastrofalna štednja kada vi ne dozvoljavate detetu da aktivno radi sa udžbenikom, da podvlači, povezuje, upisuje, izvlači neke ključne pojmove. Udžbenik je jedna od najvažnijih knjiga u procesu odrastanja dece. To je jedini standardizovani vodič kroz proces učenja i važno je da dete ima lični odnos sa tom knjigom, da ima poverenje u nju, da može da je koristi, a ne da je se plaši. Mislim da je to pogrešna poruka koja se šalje. To se neće promeniti do kraja školske godine. Da li postoji bar neka mogućnost da će se do kraja školske godine odlučiti da se to... To moramo da pitamo političare. Znači, to je nešto što stvarno pedagoška javnost upravo sve vreme, prošle godine je bilo jako puno debata, polemike na tu temu. Dakle, svi oni koji se bave učenjem su bili apsolutno protiv toga da dete ima udžbenik sa kojim ne sme da radi. I ono što je bila preporuka i udruženja roditelja i svih drugih institucija koje se bave procesom učenja jeste da ukoliko država nema dovoljno novca da pomogne svima, da pomogne onima koji su najugroženiji. Ili da se uvede neki sistem subvencionisanja, participacije, dakle da, kao što je kod vrtića, da roditelji učestvuju delimično u kupovini udžbenika onoliko koliko to njihove materijalne mogućnosti dozvoljavaju. U svakom slučaju roditelj može da odluči i može da kupi svom detetu udžbenik, tako da to je ono što i može da kaže detetu: ti svakako radi onako kako je tebi najbolje, pošto imamo puno dece, to su različite vrste inteligencije, različite vrste pristupa. Deca, mnogo njih jednostavno ne može da uči i ne može kvalitetno da uči, da dobije primenjivo znanje ukoliko aktivno ne radi sa udžbenikom. Tu postoje različita mišljenja. Mnogi kažu, pa i ja sam isto učio, nisam imao, ne znam, bilo bi dobro da se ti ljudi sete kako je sve oko njih izgledalo u to vreme kada su oni učili, a nisu aktivno radili. Danas imamo jednu cyber generaciju, decu koja su okružena različitim informacijama i kojima je neophodno dati im udžbenik koji će ih aktivirati, motivisati i voditi kroz taj proces učenja i zainteresovati. Veliko negodovanje izazvala je i podela na radne i neradne knjige. Šta to znači? Znate kako, to je kao kad bi u Mercedesa stavili fićen motor i rekli u redu je, može i tako, ne može jednostavno. Znači, udžbenici su rađeni tako da u njima imate integralno apsolutno sve i onaj sadržaj koji moraju deca da nauče i zadatke, naloge, sve je integralno bilo u jednoj knjizi. Nažalost, zbog ovog projekta je doneta odluka da te već postojeće udžbenike koji su u skladu sa zakonom o udžbenicima odobreni moramo da razdvojimo i da izvučemo deo koji je takozvano neradni, deo udžbenički, u koje dete neće smeti ništa da upisuje, i nešto što je radna sveska. Time se otežava proces učenja deci, pogotovo ako govorimo o deci koja tek počinju da idu u školu, dakle imaju posebno udžbenik, posebnu radnu svesku, posebnu svesku, i to je nešto što će učiteljima u stvari također biti veliki problem, da im objasne da ne smeju nigde da upišu ni svoje ime, niti da podvuku ono što im je važno ili ono što im je lepo. Dobro, udžbenik svakako ne sme da se odšteti. Šta se smatra odštetom i koliko roditelji moraju da izdvoje para ako se knjiga ošteti? Evo, mi smo dobili, pošto sam ja roditelj, također sam na roditeljskom sastanku dobila to neko obaveštenje, moram priznati da mi nije najjasnije.
ja nisam razumela to uputstvo, pošto postoji nešto namerno, nenamerno, kako vi možete da zaključite da li je namerno nešto. Mislim da je to stvarno jedna katastrofalna štednja i da o tome treba da se još uvek dosta govori i da se donese neka drugačija odluka. Samo biće problema na kraju godine. Dece, osim toga, uvedena im je mala matura. Oni bi trebali da čuvaju te udžbenike u svojoj ličnoj biblioteci, da se podsete sledeće godine šta su učili prošle godine, pretprošle. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako će sve ispati na kraju. Da li znate ko odlučuje o tome da li su te knjige namerno ili nenamerno oštećene? Koliko sam ja razumela iz tog dopisa, to su škola će morati da formira neku svoju komisiju koja će tako nešto odlučivati. Ono što znam iz iskustva nekih roditelja, već prošle godine su neki direktori škola tražili da deca vraćaju knjige. Dakle, roditelji su onda sedeli poslednjih dana škole i brisali ono što je dete pisalo i pokušavali nekako da dovedu taj udžbenik u neko početno stanje, što nije jednostavno moguće. Hvala vam najlepše, Gordana. Ja se nadam da će se ova situacija rešiti. Zaista upravo ste da je pogubno za naše školstvo i za školovanje naših mališana.